Ja da se pitam šta imam za ovaj moj nastup, za ovo moje govorenje poezije, izgleda ove prilike ovako, ako može samo, Ja ne mogu prežaliti što nekim slučajem nije živ Sultan Murat, pa da odem na Kosovo, poljepo se izvinim. Ali ima jedan moj prijatelj koji je otišao na Floridu. Ja sam rekao na Floridu, kad sam bio kod njega, kad se sveljao na Floridu. Je taj moj prijatelj, zvao se Stanimir, sad se zove Stan. Ili ne znam da sam rekao, sam dobio sina. Hvala. Ne znam. Gledamo mi dete, ono, došli u kući, pitaju babe, dede, kako se zove, ne znamo još uvijek, ovi su malo. Gleda, da samo će dete da kaže, dete ništa ne progovara. Dete tek sa 6 mjeseci progovara. Ono ti dao da je soba. Pre toga ništa. Zaista tu. O, da stojiš, majci! Uspravi se, čim se rodiš, uspravi se, dočekaj se na noge i odmah glavu u nebo. Neka te uspravnog okupaju, poviju i zadoje. I kad takav progledaš, onda si progledao. Uspravi se i kad ti čovek u kuću dolazi. I ako to nije kuća, no pećina, uspravan, dočekaj uspravnog. To je prvi nauk, mada težak. Uspravnog im je teže pljuvati,